Morate zadržati koji balu. Evo je već prva. Bravo, luka, daje. Bravo, mali. Daj te, povlačiš mu. Čuvaj, čuvaj. Luka, ne smi proći, jedan na dva. Odbijena, odbijena, bliže ću vam. Do auta, do auta! Radije! Bravo! Luka, otvori, traži balon, Luka, traži! Nek se vidi, nek se zna, je tako? Tako je. Mano, trči kontru, trči kontru! Više stoper! Više! Bravo, Mali, to je to. Bravo, Barbi. Begić onaj gore u Zmijasima i ma super, držanje sve, ja. Samo čudi me da on išao iz Zmijava sad. Zađalan je sve. Dobro je Luka, samo lezi na nju. Ja, kako bi ti rekao, druga ekipa junior. Kako je potjega, jebote, i Rudijarac. Dica moja, ne mora ni jedan se izbaciti dva metra. Nije igra, ali će doći on sve. To su, bude li to, to, onda ću pravi. Uuuu!
Dobro, on ima nas vodi doma i gotovo. Je. Ne vidim neku razliku, ne znam što ti. Bravo, drugo. Dobro je, dobro je, Piero, dobro je. Malo je guzica bila. Nego 10 tamo nikoga svake nedelje, više nikoga ne zanima. To mi je najveća tuga. Ja gledam svaku utakmicu, ja odijem i gledam. I to mi je najžalije. Bravo, ja tiram.